velika zahvalnost i sve čestitke gradu Beogradu i svim gradskim opštinama na tome kako ide proces vakcinacije. Beograd je, kao što ste čuli od Gorana, zaista u svemu iznad proseka u Republici Srbiji. Zašto? Pa zahvaljujući upravo ovome. Zato što nisu samo čekali da se ljudi prijave kroz e-upravu ili call center. Zato što su izabrani lekari, otišli na teren, razgovarali sa ljudima, sami ih prijavljivali. Zato što idu proaktivno. I to je ono što smo od ovog vikenda krenuli da radimo u svim većim gradovima širom Srbije, od Subotice preko Novog Sada, Čačka, Kraljeva, Niša. I to je juče išlo odlično. I to ćemo sada krenuti da radimo po čitavoj Republici Srbije, zato što moramo dodatno da ubrzamo proces vakcinacije. Vidimo već polako trend pada broja zaražavanja ljudi koji su vakcinisani. Zato što, podsjetit ću još jednom, nisu bezbedni oni koji su samo jednom vakcinisali. Mora da dođe revakcina i posle toga mora da prođe neko vreme, dve nedelje, 20 dana, u nekim slučajima i 25 dana, da krenu da se stvaraju antitela, da su ljudi zaštićeni. I ja očekujem da ćemo mi onda u narednim nedeljama videti, dakle, zaista stagnaciju broja novozaraženih, kako prolazi to vreme od vakcinacije i kako se sve više ljudi vakciniše. Ali je neophodno da ljudi sami osete tu odgovornost, da se prijave, da se konsultuju sa svojim lekarima, a mi ćemo pomoći koliko god možemo. I danas sam posetila ovu ambulantu upravo zato što je ovo jedan dobar primer kako to treba da se radi i šta ćemo raditi i u svim ostalim gradovima i opštinama u Republici Srbiji. Još jedno veliko hvala gradu Beogradu, a najviše hvala ovim ljudima koji su sami došli da se vakcinišu. Hvala.